Pa ja ovaj posao radim već 10 godina, od 2002. godine. A posao školskog policajca je da se prvenstveno upozna sa bezbednosnom problematikom škole, da upozna roditelje, decu, nastavno osoblje, psihologa, pedagoga, da rade zajedno na bezbednost učenika i zaštitu imovine škole. Moj radni dan izgleda nakon prijema službe u stanicu policije, izlazim na teren, dolazim u školu za koju sam zadužen, upoznajem se sa problematikom škole, ako je bilo u toku dana neka situacija, rešavamo zajednički sa psihologom, pedagogom, ukoliko je u mojoj nadležnosti. Nakon toga izlazim, obilazim dvorište, ulice oko škole, trgovinske i gostiteljske objekte, radim na sprečavanju izvršenja krivičnih dela, prekršaja, podnosim blagovremeno izveštaje nadležnim službama. I kako je to raditi s decom, kada neki problem koji nastane među njima treba da rešite, je lakše nego raditi sa odraslima? Pa, rad sa decom je vrlo interesantan i zabavan, s druge strane i težak, vrlo osetljiv. Jel vas oni poznaju, kakav odnos imate s njima? Vrlo korektan i dobar odnos imam sa decom. Pa izazov je taj što, gledajući oko sebe kako se deca bore sa današnjicom, pokušao sam da učestvujem u rešavanju tih problema. Pa to su, kako da kažem, to su problemi koji uglavnom tuče međusobne čarke i tako, krađa mobilnih telefona i tako. I na koji način im onda objasnite da bi trebalo da se ponašaju kako treba? Pa uglavnom to radi psihološko-pedagoška služba, ja im samo pomažem. Najlepše mi je u ovom poslu kada dođem ovako u školsko dvorište pa mi deca priđu, pitaju za savete, saopšte problem, pa mi ja pomognem ukoliko im ovo je nadležnost. A najteže je kada dođem u školsko dvorište, vidim da su deca već posrnula sa problemima, nemam njihovu saradnju, nemam saradnju roditelja da rešimo problem. Tako. I šta je onda tu zapravo najbitnije kada je reč o označavanju tih problema u školi koji možda od bezazrenih mogu da prerastuju neke ozbiljne? Pa najbitnije je služenje alkoholnih pića maloletnim licima i rasturanje opojnih sredstava i druge proizvode koje su štete za zdravlje dece u okolinu škole. Koliko takvih slučajeva zapravo ima? Pa nema mnogo, ali ima. Da li je prema vašem mišljenju školsko dvorište bezbedno? Pa zavisi s koje strane gledam. S jedne strane jeste bezbedno, s druge strane nije. Ima više otvora, više ulaza i tako. Radi se na poboljšanju, radi se nove ograde i tako. Ja mislim da je mnogo bolja situacija i zadovoljni su i roditelji, i nastavnici, profesori, školsko osoblje i roditelji. Imaju poverenje u školskog policajca. S obzirom da se dugo bavim ovim poslom, 20 i nešto godina sam policajac, tako da ne bi zamislio sebe u drugom profesiji.